Dobro. Kako da ti loše? Ne znam. Dođi ovdje pre da mi ispričaš. Evo. I... Reci ti meni, kume, ono... No, brate, kako bi ono ti meni opisao ovu državu? Bolje je u Italiji. Stvarno. Jeste. Zato što tu ima 11 evra. Samo nema ni 10. Kako, brate? Ne znam. No, ali to ne može da država, mi ću neka dobro, to je država, ali ne treba došlo. Nijaj. Brate, tamo pročujemo 10 od lepak studa. Ima. Aha. Pa ima, koliko jedno možda par miliona, ali nema 10. Pa ja, ništa. Nema ti 10 euro, šta će država? Pa. Pa nego, Greta, šta ti meni kažeš? Kako nema, kako tvoj sin? Ajde ga igra lov. Moj, ti, Nemanja, sad mi ti ću sad će rođenu, ćeš ostati u Srbiji do njegovog rođenu? Pa ću. Okej, ajde kume, ja moram ajde idem. Ajde onda kume. Kume? Dođem, kad, za 5 godina, da rođenu. A bre, rođi za rođenu, ima za nekoliko dana, bre. Aaaa. Ajde.